stvarno uzorno srpsko selo gde kažu svako dvorište bilo farma, nekad stočarsko, danas voćarsko selo, ali danas jednako čini mi se reprezentativno kao i u vreme Josipa Broza Tita i kada su dolazili nesvrstani ovde Njerere da obiđe ovo uzorno srpsko selo. Kako su umeli da kažu ondašnji novinari? Pa onda je bilo stočarstvo, bilo kao što si rekla to. Sad je, evo, krenuli smo se voćarstvu. Više u Selepcu ne možeš da kupiš za prase, nema ništa više. Sve se promenilo, vreme se promenilo. Selevac je se okrenuo voćarstvu. Dosta je otišlo van mladih ljudi. Mnogo je otišlo. Otišlo je Smederevo, je sad ovde na nama za radnike jako, jako mnogo ljudi idu tamo. Ovi mladi, tako da je ostalo selo, kao i većina u Srbiji, selo starijih ljudi, starijih ljudi. Ali vidimo da je napredno selo, bez obzira na sve to što kažete, radi se i put, vidimo da se novi asfalt sprema, u čitavom dužinom, je li tako, kroz selo će proći novi dobar put? Od Palanke do granice sa Smederom, Konjske tamo reke, to je 20 i neki kilometar, radi se nov put i to stvarno se domaćinski radi, lepo radi, što mi ni sami nismo verovali da će to ikada bude. Ali evo, na naše zadovoljstvo, dočekali smo i videli smo, i evo, radi se, možda mesec dana bit će i gotovo, tako da smo sretni, put mnogo znači. Znači, graničimo se sa više sela, Bačinac, Lunjevac, Velika Krsna, Kusadak, Lazanja, to je velika, velika površina. U Smederevskoj Palanci tri sela, mi smo treći. Kusadak je najveći, pa onda Lazanja, pa mi. Ali kako, koja godina? Znači, vi ste otišli danas u voćare, imate, samo da predstavimo vaše ukućane, imate sin i ćerku, tu je danas sa nama sin Dejan, supruga Dragica i snaja Maja. Vi se bavite voćarstvom takođe ili nečim drugim? Pa slagao bi, ja znam da na televiziji je dozvoljeno da se nekad ne priča istina, ali ja bi slagao, tako da ja se bavim totalno drugim poslom, žena. Ja imam ove gvožđare tu u Selevcu, Lazanji i Smederevskoj Palanci, 19 radnika, tako da i kad bi hteli da radimo poljoprivredu, ne bi mogli da stignemo. Ne, možete. Tamo zaista preopterećen i zatrpan poslom, tako da sve što se tiče poljoprivrede i voćarstva, tata, nažalost, sam nosi. Koliko hektara vi gajite voće? I onda 12 hektara voće. Bilo je 15, pa smo nešto smanjili, sad je 12. Imamo oko 3,5 hektara jabuke, 3 hektara trešnje, nešto starih zasada, novih zasada i novih zasada trešnje. I ostalo mi je oblačinka. Ima 2 hektara i po kajsije. Ovo je dobar podatak za me. I ostalo su višnja oblačinka. Prelazim sve što vadim ovo, prelazim na tu višnju, eto zbog njega, on ima obaveze, a ta višnja se sad ima i mašina, pravi se koje kakvih bere za 4-5 dana. Čuo sam da ste inovator u toj oblasti. Pa ima, radim nešto, imam ja tamo samuki neki majstor, kako sam vam rekao, seljak opšte praći sve u svoje vreme. Kako ste se usudili da se bavite voćarstvom? Čuo sam da je kumovao Sveti Jovan vašem voćarstvu. Pa ne znam, da, to je bilo na jednoj slavi, da mi su vodala moji prijatelji, a kod mene već je ugostiteljstvo puklo, bilo stalo. I sad će pitan gde ću. Počnem da pravim šatore, da li će to da mi krene, da li će te svadbe da krenu, pitam njega, ajde. A ta je 96. godina bila za te voćare, bilo je čudo jedno. Oni su se, tako su pričali o nekim markama, o nekim kombijima, o vozilima. Avioni i kamioni. Da, avioni i kamioni, ako ne mogu ste tijesto tone. I ja ne znam gde ću. I šta mi treba za to da počne za jabuku, kaj moto nije, kaže ove godine, mnogo. Da, ovaj podloga nije skupa, vamo namo i ja to tako krenem. Prevarac. Hektar po hektar, hektar po hektar, ujedno radili šatori. Tu je bilo dobro, dobro je para bila. Uzimali smo, za te pare kupio zemlju, širio i tako. Nekad je u Selevu baš kolos, kad smo brali višnje, sad ja kažem, Dragice, kako smo mi nekad brali, oko kuće su nam sve radnici ovdje bili. Pa kaže, jeste,
gde su neko sad? Pa kaže, svako ima svoje voće. E, jel tako, Dragice? I baš je tako je bio. I sad mi nema. Evo sad mi idemo za radnike, odavde kreće Selemca ujutru prema Palanci, 4-5 kombija sigurno. Jedan je za ratare, Kusadar, Palanka, Grimovac, Azanja, dovozimo radnike od tu drugačeg pracu, evo Selemca više radnika. Dobro, znači, Dragice, vi ste to lepo primetili. Da. Sve, nešto gde su nam radnici, nam bi smo imali to. Gde ste vi radili? Ste vi imali neki drugi posao, ste sve vreme pratili? Ja sam bila sve vreme sa njim, dok nisu unučici stigli. E sad, kako su unučici stigli, ja sam preuzela drugu obavezu, bavim se njima. Pa imate stvarno veliko bogatstvo, petoro unučadi, to je veliki posao. Ništa veće od njih nije i nema ništa veće. Jeste, veruješ. E pa lepo, ništa, eto, Majo, čime se vi bavite? Ja sam sa sustavom u firmama, u prodavnicama, pratim njega. Menadžer, prode. Da, tako sve po malo. I dobro, i ovde ste, živite ovde u zajedničkom domaćinstvu? E, pa lepo, to je lepo vidjeti, stvarno, mislim, do duše, stvarno, imate dosta kvadrata, to nije zanemarni podatak, tako da može da isto što kažu svaka vaška obaška, ali opet zajednica postoji. Zajedno. E, pa to je lepo vidjeti. Zajedno, pivamo, pevamo i tako. Harmonija postoji, vidi se da, eto. Ništa, da vas ne zadržamo, dalje idemo i moramo da požurimo da nam... Radnici na oberu, sa voćak, nećemo imati šta. Neću da beram, imam da beram, mesi nalazi, to ne tako brzo. Kako ide berba? Tako, berba ide odlično. Šta to merite? Merimo veličinu jabuke. Jel mora sad da se meri? Zbog čega je to važno? Mora da se meri, tako je. Prečnik? Prečnik, tako je. Koji je to prečnik? Sedmica. Znači, što to znači da je ta jabuka odgovarajuća i to je ta klasa koja ide za tržište? Za tržište. Zbog čega traže tu veličinu? Standardna veličina. Stane u ruku. Tako je. Tako je, to je... Šta je još bitno da sve berač zna? Kažu, traži se od berača nežna ruka. Nežna ruka, svaka voćka je nežna. Šta sve morate znati o berbi jabuka? Kažu da je uopšte to pravo vreme berbe, bitno je da se tako lako skine, jel da? Ako se ne skida lako, onda je nije vreme za berbu. Kako vi to procenjujete? Procenjujemo tako, ako se lako otkine. Evo. Ako opada sama, prezrela. Ako se lako otkine, ako se teško kida, znači još uvek je zelena. Znači, mora znači kad je uhvatimo i ovako, malo mrznemo... Zavrtimo, ako oči se lako skine, to je onda taman za berbu. To nam je... Ovo je inače klon Granny Smitha, ova challenge jabuka, jel da? Koja je njena karakteristika? Kiselkasta, jel tako možda? Da, više kiselasta ukusa. Sočna? Sočna, kiselasta. Da li je dobra za pitu? Zašto li je sve dobro? Može, koristi se za pitu. Kažu se da je dijabetičar. Da, da. I koliko vi dugo berete ovde u voćnjacima kod Ivice Jeremića? Pa dugo. Jel da, odakle ste? Dugo, tu smo iz okoline. A, okoline. Jel se isplati danas ovaj posao? Jesu dobre dnevnice za berače? Kako? Pa, u suštini... Uvek može bolje, ali... Može bolje, ali dobro. Jer nije težak posao, koliko je težak posao? Ne morate mnogo visoko da... Ne morate na merdivine? Ne moramo na merdivine, zavisi. Ako osoba niskog rasta, onda koristi merdivine. Mi malo visoči, da. A platformu, je li ide platforma možda u nekoj fazi berbe? Ne. Pa, zavisi kako kad. I koliko nabere berač u toku dana? Zavisi... od vremena i zavisi od robe koju traži tržište. Ako mi ovako biramo, tražimo... Morate i da merite, to ide sporije. Tako je, ide sporije. Kad ide treća klasa, onda ide brže. Druga, treća, ide brže.
nema protivgradnu mrežu, pa, imate sistem za navodnjavanje, ovo je modern zasad, da. Samo eto, mreža, koliko vam je ona potrebna, da li vam je potrebna? Pa mreža je potrebna, baš za taj greni smit je potrebna mreža, jer bi sunce mnogo manje dopiralo. Samo ona mreža preseca sunce bez zrake i oni bi mnogo, imali bi zeleniju boju. Ne bi bilo ovih... Da, i mogla bi još da se zadrži na drvetu duže i dobila bi kalibražu. Ali evo sad... Ja imam 62-3 godine, sada dižem ja te mreže. Velike sinje ima njegov posao, ja ovde ostajem još ove 2-3 godine, 5. Dokle ovo traje, trajeću i ja i tu se polako to jedno pojedo gasi. Gledam da dignem nove zasade, da sutra sinu bude lakše. Sadim višnju, oblačinku, pretežno, sad što god izvadim jabuku. Vi osluškujete tržište? Da, pa kakva bude cena, bude, što se kaže, mali je rad, gotova para. Imamo probleme mi u ovoj grani voćarstva, u jabuku, u stvari uopšte u svom voćarstvu, naplatu. Jel da? Naplatu. Kod nas trguju danas svi. Svi imaju hladnjače, svi vrše otkupe i pare ne daju. Dođe za 15 dana, mjesec dana i više, ne vidiš je. Imao sam 2012. 23.200 eura sam ja dao robe i više čoveka vidio nisam. Tužio, dobio na sudu, otac ga je odelio, dodelio mu jednu, naučio ga advokat, dodelio mu jednu sobu, nema šta da mu suzme i gotovo. Odoše moje 23.000 eura. To stvarno, evo prošle godine ste imali takođe veliku štetu, 80%. Prošle godine 80% je stradalo roda, to je bilo isto ovako, još gore je bilo, to je bio crv, ušao je crv. Iako sam prskao neki 17-18 puta, ne znam ja tačno. Da, kažu da se mnogo prska jabuka i znači da, vi ste... Da. Ali šta je bio problem? Da li hemija? Da li je... Hemija. Nije odgovarajuća hemija, nije kvalitet hemije. Ali imate, savjetujete se sa poljoprivrednom službom? Znate ko nas savjetuje? Ko? Savjetuje oni što nam prodaju hemiju. Pa je, da. I oni onda iz magacina dele savjete. A morate savjetodavce da. Pa moramo, ne možemo mi sad ovaj... Da. I oni onda sede u magacinu i gledaju na rafovima šta imaju čega više i onda pošalju nam poruke i mi onda idemo po tim savjetima. Znači, malo ste sve. Da, to je ta igra. Inače, ja sad da imam stručnjaka, ja moram da dovedem stručnjaka, tim stručnjaka treba da daš najmanje 500 eura u platu. Ja ne mogu da se klopim sa 3 hektara jabuke da bi on sedi tu i da prati i tako. Da, ali onda imate štetu koja je stvarno... Imam štetu i sad ne znam čovjek da to sabere sad dobiti. Evo ove godine, ovo je dobra hemija. Ekstra sam, to su mi odradili ljudi lepo. Ali evo što je stresno, prerodila je, mnogo je prerodila, nije dobila kalibražu dobru. Ako je ja zadržim na grani još malo duže, dobit će boju. Čisti to redom, da to spasimo šta može se spasi, da uzmemo šta može se uzme tako. Ovaj teren vaš je dosta dobar za voćarstvo. Mi smo ovde na kojoj visini? Pa oko 200 metara. Koja je ekspozicija vašeg voćnjaka? Oko 200 metara je nadmorska visina. Ovde je voda, problem isto. Voda mi, ovde imam bunar koji sam bušio na 150 metara. Bušotina. Sistem kapu. Da, bombe si srećom, imao sam sreću i tu mora da imaš sreću. Te voda bila dobra, imam dobru vodu, kvalitet dobar vode, količinu stvari, tu sad kvalitet nije toliko nije bita, ali količina dobra. To je važno, po kojoj vi količine vode uopšte su potrebne ovakvom jednom velikom voćnjaku? Pa, jeste vi došli do neke računice, izveli neku matematiku? Pa, tu znam, sad to stručnjaci, ona se zaliva noću. Sad ovo kad je toplo ti ne smeš dalje da zalivaš. Ima potrebe za vodom u vreme cvetanja sigurno? Preko cijele godine. Svaki 6-7 dan ovdje treba voda, navodnjavanje. Pustiš pojedo 6 sati, pa onda odmoriš, pa pustiš i tako. To je preko cijele godine mora da teče. Sad ja sam tamo podelio na samoj razvodnoj grani, na 4 dela ovu parcelu i onda po hektar i po puštam. Ove noći, sutra sljedeće i tako to ide redom. Pođe 6-7 dana, ponoviš isto i tako da ima vlage. Đubri se kroz sreva, ide kroz ovaj kap po kap. I to su te naše muke. Najveće su muke
Šta najviše naplata? Naplata. Znači, napada je naplata i napada je crn. Najveća muka je, tu se teško naplaćuje. Evo ove godine i prodaju. Do sad su uzimali rado, teško plaćali, a sad neće ni onako ni onako. Ove godine niti je uzimao, niti je plaćao. Jo, muke vaše, ali dobro. Tako da sam ove godine nudio njih nekoliko, zvao. Dođi će Vivice, pogledat ćemo, dođi ćemo. Pa ko otkupljuje, imate neko otkupno? Vi također otkupljujete, je li tako? Pa radile su kod mene, ja sam po zakup dao te hladnjače. Imate sad i hladnjače, zato vi možete da vašu jabuku sačuvate u hladnjači, da sačekate neku bolju cenu. Pa sad će morat, baš će tako morat sad, da se začeka januar, tamo kraj januara, početak februara. Tu se dobija neka cena, ali taj greni ne može dugo da stoji. Znači tu je zajduru. To su klasične ove hladnjače u hladnjaču u plusu koji idu do 1-2 stepena i ne mogu one da toliko dugo čuvaju. Ne mogu, koliko najviše mogu? To je 3 mjeseca može da čuva se taj greni. E, ajde, može do 4-5 mjeseci do kraj februara i to je maksimalno i već. Kao grozdovi, ovo su grozdovi jabuka. Ovo je kao na filmu. U Kaliforniji, najverovatno. Rodio je lepo, vidite sami, rodio je lepo. Kvalitet, krupnoće, dobra, sve je dobro. I interesantno da je on i prošle godine rodio mi dobro. Obično jedne godine kad rodi, druge neće, međutim sad je dobro. I dobar je, čist, nema crva, nema fleke, nema ništa. Koliki je ovaj vi prinos očekujete sa hektara? Kad je reč o koje sorte najprinosnije? Pa ja mislim da ću ovde da imam ove godine 2,5 vagona po hektaru, sigurno prve klase. Računamo prvo, nema više. Ajdered može i ta druga nešto, inače ostalo više ne. Jer Ajdered postoji naše tržište, postoji ovi piljari, ovo koji mogu da prođe i sa flekicom i sa tačkicom, može da se provuče. I to kad pogledaš, to ništa nije. Ali za rusko tržište oni traže čisto. Nacrtano. Nacrta jedu, fotokopira i tako poću punu gajbu i gotovo. Pa da li je moguće? Ove godine, znači koju cenu očekujete da će biti za ove sorte, ove udarne Ajdered i Challenger, kažete 25-30, koliko biste voleli? Šta bi vama bilo isplativo, da kažemo? Pa bar 40-ak dinara. Bar 40, a to ne mogu. Ali teško, da. Sve ispod, jer ona preko 20 košta. Sigurno preko 20 košta. Kažite mi malo čas da ste imali dobro 2015. i 2012. Koje godine, te godine, koje su cene bile? Pa bilo su negde, Ajdered je bio oko 50-60 dinara. 45 do 50 centi bio te godine. Te 2012. je bila, višnja je bila evro, 117 dinara. Bresko je isto imala jaku cenu. Ja mislim da su to godine za pamćenje. I pamtit ćemo ih dugo. 14. je bila suša, to je pobila sve. E, 15. je bila dobra i evo sad više. Dobro, vi ste ove godine imali sreće da nije vam grad uništio voće, ali prošle godine ste imali problem sa crvom. Ako već pitate za sreću, bolje da je ubio grad. Jel da? Tad bi bili srećni. Što? Pa oni bi platili. Platili bi više nego ovi po 5 dinara što. Vi osiguravate, naravno. Osiguravam i osiguru sam je na 30 da je bio grad. Ljudi bi platili to i gotovo. Baš su ti što se tiče toga osiguravajućeg društva, realni su, stvarno su realni i osiguravam svake godine. Nije ubio grad, ali je interes na 20 dinara cijenu bolje da je ubio grad. E, dobro, idemo sada da obiđemo malo vašu hladnjaču, to ste pre jedno, koliko, desetak i više godina? Pa ima 15 godina kako je zidana ta hladnjača, rađena. Čuvao sam je i malo je prvi godina, malo vajde, sad ovi zadnji godina ni to nema vajde. Ta investicija se isplatila? Da, da, pa dobro, jeste se isplatila prve 2-3 godine, ali sad više ni to nema računa čuvati. Ima sad postoje ove nove ulo hladnjače koje izbacuju gas, ubacuju neke druge gasa, ja znam tamo na kojim principu to radi i ona stvarno začumaju je kao da je uzbrana.
i već ove naše... To je voće slankame, znam da ima taj sistem čuvanja jabuka, da, ali dobro, tako to je... da je ove hladjače naše... Pa zašto se ne udružite? Nekad ste imali tu čuvanu zadrugu, Gošinu, koja je bila jedna od najuspešnijih. Zašto sad koliko ima voćara, stvarno u ovom Selevcu, što vi kažete, zašto ne napravite tako neku jaku zadrugu i rešite sve te probleme i nastupite? Vi možda možete budete ti koji određuju cenu. S obzirom na površine, znate li koje su površine uopšte u ovom vašem kraju pod jabukama? Jer zaista kad se dolazi u vaše selo, nema maltene sve pa ima, pod jabukama. Ima površina, ima sigurno 150-200 hektara, možda i više ima jabuka. A to je, znači, logično bi bilo da imate zadrugu. Ali, znate ko to treba da radi? Treba da radi ljudi u 30-40 godina. A takvih voćara nema. U Selevcu je takvih voćara 5. Ivice, ova muzika u voćnjaku, je li to kod vas uobičajeno? Kod mene je to obavezno. Zbog čega? Voće, kažu, cveće voli muziku. Ja volim muziku i kod mene i kući, u hladnjači, u radnjama, svud ima muzika po ujčevini. Oni mi svi vole muziku, brat od uvijeka mi se dugo bavio, profesionalno je svirao. Harmoniku imam i ja, a ne umem da je sviram. Šteta. Da lapa lepa stoji, tako sve na vreme obrišem, pogledam je i tako. Jel bolje jabuke uspevaju uz muziku? Kako da ne? Jel da? Kako da ne? Veselje voli svako. Pa, ja, i biljka voli. Pa mi smo skoro u nekim štalama bili isto puštaju im klasiku tamo kod Emira Kusturice, tamo na Gatačka goveda, slušaju ozbiljnu muziku i kažu da im prija. Znači, vi ste primetili da voće bolje uspeva? Bolje. Ovde je narodna muzika. Znači, Karleuša ne. Može Vido Pavlović, Snežana Đurišić i tako. Da, ova šumadija, šumadijske dvojke i tako, dvojke. Dobre.